svega se sećam što je bilo tog dana, pogotovo kasnije što se desilo u peći kada su nam stavili gips na živoj rani i dali nam otpusne liste da idemo kući. Kažu da nas je bilo oko 50-ak jer ja samo što sam stigla, nije prošlo ni 5 minuta, to se desilo. Nisam bila svesna da mi je metak prošao kroz nogu. Iza mene je bio pokojni Ivan. Sestra je jurla za mnom da me nosi do prve pomoći. To kada se desilo, ni slutila nisam da su bucali na nas. Mislila sam da su neke petarde u okolini, pošto je omladina pravila roštilj. Povezili su me prvo do naše ambulante, zatim do baze. Tu nije bilo doktora. Zatim su nas poveli u peći, ali i tamo nije bilo doktora, pa su morali kod Albanaca, nažalost, da nas odvezu. Moja mama insistirala da nas odvezu za Kosovsku Mitrovicu kod naših lekara. Đoletu je ostalo još 5 minuta da nismo stigli, a meni još 20 minuta da iskrvarimo. Da iskrvarimo.